dva minuta za komentar. Znači, da konstatujemo ovako. Etihad ide. Fijat možda. Gospođa predsednica vlade ne zna šta joj radi potpredsednik. Da vam otkrijem jednu tajnu. Pre tri dana je potpredsednik Dačić sa svim ambasadorima u Beogradu pričao o Kosovu. Ne, vi ste rekli da on neće da priča. Znači, zbog toga on treba da bude ovde. Naravno, to je deo politike, da vas obavestim, možda to ne znate. Ali deo politike je uvek se prožima sa više strana. Pa ima veze i sa bezbednošću, i sa spoljnom politikom, i sa finansijama, i sa natalitetom. To što ste vi nervozni, ja to potpuno razumem. Rekonstrukcija vlade uvek unosi nervozu. I to nema nikakve sumnje. Ja sam, to se da prepoznati po tome kako izgledate, to se da prepoznati i po tome ko nedostaje na ovoj sednici. Znači, možda se sad dogovaraju ovi koji tu fale ko će da ostane od vas, a ko neće, ali to je vaš problem. Ja od vas samo tražim da date precizne odgovore. Vama, gospođo Joksimović, posebno hvala. Vi ste mi otvorili nove vidike i ja se nadam da će za vas ostati mesto u sledećoj vladi, ali taj nivo nervoze i nepoštovanja poslanika govori samo o tome da ste svesni da politiku koju vodite, da je to politika koja će da učini još jedan odlučan korak napred, a da vi stojite na ivici provalije. I taj korak napred će biti provalija i pad u provaliju. Ja se nadam da nećete povući Srbiju za sobom. Hvala vam.